Ah, koliko divnih pesama večeras, dragi Nikola. Hoćeš nam ti našto otpevati? Poštovana publiko, na vašu veliku sreću, a na moje još veće zadovoljstvo, ja večeras neću pevati. Dobro. Nakon kompozicije grupe Zana, naš sledeći takmičar... Marija, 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 ko je pisao tekst? Ko je pisao tekst? Dejan Vozlić. Tekst Dejan Vozlić. Marija, ako me čuješ, ko je pisao muziku? Marija. Pa Dejan Vozlić. Muzika Dejan Vozlić. Marija, ako me čuješ, molim te, probudi se. Pa ne mogu sam da vodim Beoviziju. Ali zato ja sama mogu da slušam večeras Dejana Vozlića. Poštovana publiko, za sve koji nas slušate, gledate, čujete, Dejan Vozlić i pesma... Ako me čuješ... Platit ćeš mi za ovo. Hvala se.